i pozdrav svima ljudi. Danas ću vam pokazati kako najlakše osvojiti brawlera u Brawl Stars. Ja sam dobio ovog. Dobio sam Barley, šalim se. Dobio sam ovog robota, kao što ste vidjeli, sam ga na enjega. Njega sam dobio, znači, dobio sam ga. Ova taktika je brutalna. A kako sad ovi ovo dobro. I da dobijete koji god želite brawlera. Ja mislim da samo mogu ovi ovdje, kako zovu. Traumatic brawler. Znači tipa od ovih kolete, luo, ovog psa nekog, beli bus, bas, i gale. Tako da možete osvojiti jednog od njih. Odete. Znači, što sam iskomunio? Ovo sam ja nešto isprobavao, ali ono što radi jeste, ono sam isprobavao, sam ukubao. Give me legendarni brawler i nije rad, ali sam našao onda jedan koji radi. Znači, kucate. Logično, give me. Ne ovo, slučajno sam poslao. Legendary, možete bilo koja, ja ću napisati. Legendary brawler. I možete tačku staviti, ma da i ne. Sam poslao bro. Sva da jesam. Nisam. Jo, ali me zaje... Šta je ovo sam? Stani bro. Izađem iz ovog čuda. Sad sve nešto zajebao, sam me poslao brevo. Wow, me nervira. Nisam. E, sad jesam. Vidi. Aha, jesam, dobro, poslao sam. Ne moram više sa cijelom. Ne veze ovo što piše gib, ne. I onda, uradite ovo. Onda morate odigrati jedan battle. Sa ako imate muti, ili kako zove, nekog mutik brawler. Traumatic brawler. Ako imate bar jednog, odigrajte s njim rundu, ali ja ću da igram rundu u showdown. I kad odigrate jednu rundu u narednih 7 dana, ćete dobiti možda i ranije jedno, 2 nova brawlera u jednu. To je sve video. Tako dajmo da vidimo, traje video 3 minuta, nije veze koga boli uve, tako je. Znači odigrati jednu partiju. Ja sam uzela robota, imam pojma kako zove. Ajde više. Opa, idemo dalje ljudi moji. Možete 2 puta da to uradite, možete 4, 3, koliko već brawlera. Zaboravim, Chomp, Matic, nešto tako ide, ja se zaboravim. Opa, mi smo u showdown. Ajde više. Pa li ja ću otišći? Evo ih! Dobro, ubijam jedan. Ovdje je neki drugi, neki se smestio nekoga. Ide vidi govno! Ja, da se sakrije. Oj, skači! Ubiju. Kako ga on ubio? Ja ukrom i kje? Ne. To je prvo nas. Pobjedili smo. To je to. Bukvalno je to. Što ste trebali doraditi.
Da, zaboravio ja našto. Trebate da imate jedan čest da otvorite. Sam ga već otvorio, kao što ti sad ne mogu. Kad otvori taj čest, ne se bunio. Da. Kad se odigrali ovu partiju, sačekajte tu negdje da bude 6-7 dana i otvorite čest. Trebalo da bude neki minuti pravi. Ja stvarno poverovali da sam pričao isto. Ovo je lako. Znači, izmislio sam naš svoje, zašto sam se zabunio sad kad sam pričao često. Jec. Malo sam vas prevario. Evo, sad ćemo nešto napisati. Napisamo. Ha, ha. Ne vidim od fejskema. Evo neka bude to, ne haves. Ha, ha. Da ćemo logično da izbišemo. Evo, treba mi sad. I to je to ljubo što se tiče ovog videa. Ako ste uživali, bacite like. Mislim, ko je uživo nije niko. Ali ne haves. Mi se imamo u sljedećem videu. I ćao. Ćao.